Glavni ishodi ovog projekta mobilnosti, pored razvijanja onih pedagoških kompetencija za neposredni rad sa učenicima, su svakako unapređenje jezičkih kompetencija, unapređenje timskog rada i saradnje, unapređenje veština projektnog planiranja, organizacione veštine. Naravno, sve ono što smo tamo naučili, što smo razmenili sa kolegama, smo primenili u našoj školi i unapredili smo svakako kvalitet rada, pre svega kvalitet nastave i učenja i rada sa učenicima, jer smo primenjivali neke nove metode nastave i učenja, a s druge strane smo unapredili liderstvo i preduzetništvo i samo oblast rukovođenja. Znači, mi smo preko e-twinning portala našli partnera. U stvari, jedna od koleginica je već realizovala e-twinning projekte sa koleginicom iz Rume, tako da smo se samo ostatak ekipe priključio i onda smo tako našle partnera u Rumuniji, a kurs smo prosto pronašli ono što nas je interesovalo na School Education Gateway-u i ono što je prosto odgovaralo potrebama samog projekta i našim prosto potrebama. Nekako jako je važno da sve to što smo birali se oslanja na naš evropski razvojni plan. Nekako iz toga smo crpili sve ideje za projekat.